Grupa Etno Jazz Orkestra, poznata i visoko cenjena i van granica Srbije, održala je sinoć koncert u Čačanskom domu kulture. Ovo je prvi samostalni koncert ovog sastava. Pored obrada muzike Balkana, grupa je uradila i nekoliko svojih autorskih pesama. Autor muzike i aranžmana je naš sugrađanin Čačanin Stevan Milijanović. I posebno mi je drago jer sviramo u mom gradu, mog brata, kolege Aleksandra Lempijevića. Sve više radimo na našim autorskim pesama i upravo na tom albumu će se naći pola autorskih i pola obrada. Što se tiče našeg nekog pravca, nekog žanra, u nazivu benda iskreno stoji Etno Jazz Orkestra, iako ja ne volim da se to tako naziva, jer čini mi se da to nije samo etno i da nije samo džez, mislim daleko od toga. Tu ima svakakve neke muzike. Moja lična inspiracija je muzika Balkana i muzika nekog afričkog područja, što se verovatno može i čuti u našim pesmama. Kao gosti na koncertu nastupili su muzičar Miško Plavi, Horslov Ljube i Tapan duo. Što se tiče ovog benda, kada sam prvi put čuo, ne mogu lako da opišem rečima koliko meni lično kao muzičaru koji se time bavim ceo život, koliko mi znači da u ovoj zemlji postoji tako mlad, tako kvalitetan bend, a koji nije ono što mediji svi sada forsiraju, znači od ratova pa nadalje, gde je muzika faktički u funkciji zaglupljivanja naroda, a ova muzika je suprotno. Ona produhovljuje, produbljuje i za nju je potreban veliki, pre svega, kvalitet i rad i znanje. Tako da, eto, ja kad slušam Ejo, meni mogu i suze na oči da krenu. Tekstove za autorske pesme napisali su član benda Aleksandar Lempijević i Dejan Ćurčić. Male su mi ruke, koliko sam u jednom trenutku želeo sve da zagralim. Ako smijem tako da kažem, u svom gradu dok smo pripremali koncert, shvatio sam da ovaj grad voli svoje ljude. I stvarno bez tih ljudi realizacija ovog koncerta ne bi bila ni moguća. Naravno i odazvali su se i došli su. Za mene ovo bilo kao da smo bili u prepunoj areni, možda smo rasprodali 3 arene, eto toliko mi je srca, znači stvarno presrećan sam. Bend je zadovoljan, ljudi su otišli sa lepim utiscima, gosti su također bili zadovoljni i sa koncertom i sa reakcijom publike.